Malo smo se pogubili na par dijelova. Uglavnom, znači, kaj su tebi, recimo, da ću usporijanje, ovako nisam usporijan. Ajde, snimaj na drugu kameru da vidimo kako to sve izgleda. Ali nemoj se gledati na ovu kameru, možeš gledati na onu kameru. Ma ne, aj snimaj na ovu drugu. Dobro, ali moraš se gledati na ovu dole kameru. Ma ne, zaustavi sad ovo snimanje, tu ćemo se snimiti jednom, aj. Ne, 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 ide ovo dole snimanje, ono je dole snimanje glavno. Ovo ćemo sam maknuti da se ne gledaš. Ovo, snima ovo gore kamere sad. Ali ovo dole snimanje glavno. Ne, nego želim se sad vidjeti da gledam onu kameru. Ne, ne, gledat ćeš se ovu pa ćeš pogledat kako izgledalo onu kameru. Pa neće biti isto. Ali ona kamera neće ići, ovo je samo da se čuješ. Pa da, sad se želim čut. Čućeš se nakon što završi. Ali se ne gleda tamo, možeš se gleda opet vamo. Dobro, šefe. Dobra pokemija malo falila u pjesmi. Što je ona puka si zadnji put falio, bila savršena. Ja sam se usrtao. Jebo, ja sam smočio sam gaće skroz. Nema veze, reću mu da se pišu. Tvoj prijatelj ima problema sa kontroliranjem mokrine. Sjemena. Nanje, ide u kurac, jebi se, ću ja sad opet ovo preljevati. Zašto predjevaš? Zato što sam pijen. A vidi me jebote cijeloga. Ajde, ajde, ajde. Nca, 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 ca. Klinček stoji pod oblokom. Klinček stoji pod oblokom. Na njega gledi bila ružica. Ovo ćemo ostaviti. Jebem te! Ovo ćemo ostaviti. Ljudi, upišo se! Najbolje dim je bilo kad kao suptilno ponovno pretoči pivo, još jedan put. Ne, dobro, ja sam malo šemio. Sviđa mi se, čemu pripremo ćemo ovo ide. Okej, okay, ajde. Ne, izlako to, ne samo ćemo pustiti, čuješ, alo, sluša me. Sad puli zaboravim. Izlako totalna zabancija što je, ali dobra zabancija. Sviđa mi se. Ajde, idemo. Ne budi cicija, Uli. Ne gledam šta grčiš facu. Ne gledam tebe kako grčiš tu bocu. Jebem ti, ovo je tako dobro bilo, je. Švica, jebem ti sve. Reverse beer drinking. Skoro sve sam ulio dok ti mociraš. Ne, ne, pravi se da ulijevaš. Ajde. Pravi se da ulijevaš, samo kreni. Ajde. Kreni ko da ćeš ulijevat, kontaš pa samo ti sve, idemo jednom do kraja. Uzmi kada ćeš ulijevat. Ajde. Uzmi kada ćeš ulijevat. Ajde. Treba početi s time, ti ono ulijevaš, kontaš? Ko završi si upravo ulijevat, tako da ne moraš opet ulijevat. Ajde, imam ja ideju, samo ti si. Čekaj, ne zaboravim sa tekst. Ajde. Vrati mi se, jebem. Evo, ovo je zadnji put, uspjet ćemo, ajde. Ne, ne, svijat ćemo, mi ne bili se, nemaš gore da je zadnji put. Jedan od mnogih pokušaja, večeras. Živi. Tonalitet. Liče. Ne bi si to dobro. Nemoj pretjeriva s uljevanjem. Sad izli puno, a onda
Ujebote. Nije po nečemu. Nije nego po pod. Evo ti, zaobrisa se. Uvijek imajte WC papira na stolu. Ako ništa za drugo, za... S kim ja ovo snimam? S kim ja ovo snimam kućne videe? Braćić. S Perom. Ne, ja moram uljevat istoga, to je početak pjesme kada uljevam.